speech Aneli Ahmić i Nikola Jovanović, predsednik, izašli su sa žurke kako bi raspravili šta imaju. Jedno iskreno pitanje, jele, može? Zanima me što radiš ove stvari, rekao je predsednik. Jer si mi simpatičan, rekla je Aneli. Čemu to buraz, pre neki dan sam ti rekao i ti meni govoriš ono što mi govoriš, rekao je predsednik. Šta ti govorim? Gledao si mi udu zvezdica, izašao si i gledao moju gu zvezdica, urekla je Aneli. Gde sam gledao? Kako, gde? Pitao je predsednik kad sam trčala, rekla je Aneli. Volim žene, normalno je da pogledam. Vi ste za mene tetka, rekao je predsednik. Rekao si da sam najlepša žena, ali da pošto sam sa Janjušem nećeš da me računaš da bi sa mnom izašao, rekla je Aneli. Za najnovije vesti kliknite zvon, like i subscribe.